Ivan Obradović je rano vođstvo, sve je izgledalo odlično na početku, međutim nekako su se Kiprani oslobodili brzo inicijative u drugom delu prvog poluvremena, imali su dosta povoljnih šansi. Pa dobro, kao što si rekao, krenuli smo jako, hteli smo od prvog minuta da pokažemo da smo bolji, da damo taj gol, uspeli smo. U drugom poluvremenu ipak na početku sigurno strpljivo, onda tražiti makar šansu za produžetak.